Kako se zoveš? Lazar Mladenović. Ti si pobedio. A kako se zove tvoja vaspitačica? Vesna Bubonja. Vesna Bubonja, evo je ona tu kraj tebe. A jesi trenirao, jel vas vodila malo vaspitačica da trenirate? Jeste malo trčali? Hm? Da, kaži mi da. Jel voliš da trčiš? Jel bilo mnogo dece, jel bilo teško? Ne. A? Ne. Ti si brz, jel bi? Jel voliš da igraš fudbal ili neki drugi sport? Ne voliš? Pa šta voliš? Samo da trčiš. Samo da trčiš? Bravo, hoćeš da budeš atletičar jednog dana. Šampion. Čestitam ti. Evo još jednog šampiona. Kako se zoveš? Dunja Mitić. Dunja Mitić. Osvojila si prvo mesto? Da. Koliko imaš godina? Sedam. Dvojke? Sedam? Sad ću ove godine osam. Sad ćeš osam. Ti si koji razred? Prvi. Jesi se pripremala malo? Jesi trčala? Ne. Jesi vežbala? Ha? Ne. Zašto? Jel voliš da trčiš? Onako. A? Onako. Ba, jesi radosna? Budi radosna, nasmeji se. Jesi, sunce moje. Sve je bilo dobro, jel tako? Da. Hm? Jel bilo teška konkurencija ove devojčice druge? Jesu brzo trčali, ali ti si ih pobedila. Šta si dobila? Evo ovako da slikamo i tvoju diplomicu, tako. Ko ti je učiteljica? Miljana Jonić. Miljana Jonić, bravo, ja te čestitam, ti si šampion. Odlična si. Evo, je li to mama? Je li ovo mama? A? Kamo je mama? Da, čestitam ti, raduj se, ti si super, čao. Milice, čestitam, ti si osvojila prvo mesto. Da. Koliko imaš godina? Devet. To je kako beše, treći raz? Da. Jesi trenirala, Milice, za ovo veliko takmičenje? Pa malo sam vežbala tu na keju. Tu na keju, a u školi? U školi nisam. Niste. A ko ti je učitelj, učiteljica? Jasmina Đorđević. A koja beše to škola? Vukarađić. Vukarađić. Dobro, a kaži mi, jesi do sad trčala na krosevima? Mhm. Uh-huh. I kako si prolazila? Pa dobro, imam valjda tri zlatne i dve srebrne. Pa ti si šampion. Pa ovo je zlatno. A jesi kamo da vidimo tu zlatnu medalju. Ajde, pokaži mi da je vidim. Bravo. A kaži mi, treniraš u nekom klubu? Mhm. Uh-huh. Gde? Fudbal i folklor. Fudbal i na folklor? Odlično, bravo, čestitam ti šampione. Ćao.